Jel ima nešto novo? Nema ništa. Šta bi bilo novo? Pa ne znam. Pitam. A ti? Šta? A mislim šta ima novo kod tebe, šta si radila danas? Ja? Da. Pa ništa. Ništa nisi radila ceo dan danas. Nisam. Zdravo, živo, lepotice. Si dobro? Nemate ovih dana da prođe? Meni muž sahranjen. U petak će godinu dana. Aha. A sam htjela da stavim moje ime pored njegovog. Šta, ti ćeš jednog dana morati da brineš o svim? Jo, mama, šta pričaš ti, molim te, šta pričaš? Šta ja kao ne brinem o svim? Šta ti radiš? I? Jesi srećna? Ostaćeš baba, jebote. Ime ste mi dali, to je tu, nego niste mi rekli godina rođenja samo koja ide. 1964. Aha. I stavite do 2016. Treba mi metak za to. Jedan metak? Da. Udaje mi se starija čerka. Pa biste malo da pucate na svadbi. Da. Znaš šta si ti? Ti si jedna jadnica. Ti si jedna ništa. Gospodjo, jeste dobro? Dobro sam, što?